srce prestalo da radi. Ova, njima je to smiješno, ali ja imam problem sa kiselnikom i još uvijek nisam dobro. Pa možda se smijem, možda se ne smijem, ali zaista nisam dobro. Ovaj, nije me iznenadilo to od majmuna Baneta, od majmuna Filipa jeste, jer to je posljednje što sam od njega mogla da očekujem. A što se tiče sebičnosti, pa ne znam, ja se trudim da nikom ništa ne tražim, kogo traži nešto od mene dobije. Obično jedem sa onim ljudima koji ono, ne traže meni, ne tražim ja njima, tipa Vojke, zna da može da uzme šta god hoće ako ja nešto jedem, tako ja Saru, ako nešto pitam ili ona mene, čini mi se da nikad nije bilo ovaj, loše konekcije po pitanju hrane. Marka ne moram ni da pitam, on sam da. Ove ostale, što znam. E, sa Lunom isto imam takav odnos. Čini mi se da nikad jedna drugu ništa nismo odbile. Maca mi nudi toliko da ja više ne mogu da prihvatam koliko mi nudi. S Milicom imam, ne znam, Sanja, Andrijana, Matora, Milan, ali eto ja ne jedem nešto sad previše s njima, ali čini mi se bilo kome od njih da zatraži da bi mi dali, ali eto ja trudim da nikom ništa ne tražim, ali mislim da je Bane najsebičnija osoba, zato što Bane tu pržim pomfrit 2 sata i uzme jedan krompirić i onda čitava kuća saznam da sam ja uzela taj jedan krompirić, onda prođe 5 dana, jedem ono što ja imam i kad moga nestane, onda ono jedno prestaje da jede sa mnom i tako to, ali nema to veze ni s tim toliko koliko ima s karakternom osobinom sebičnosti, da je s ustajanjem. Čim ustane neko u kuhinju, Bane je skočio drugi da ustane. Čim neko krene na pljugu, Bane je skočio. Ovaj, to mami Jasmini. Kad krene neko da piški, Bane ide da piški. Ovaj. Ne pripoj me, brate, ja i ti s mene prije pripao. Tako da, ali ova jedina stvar koju nesobično Bane nudi, to jesti sebe, ali nažalost da nije nadežde, niko to ne bi ni prihvatio. Ovaj, sastanak je gotov. Znači, mi smo čekali na... Sa mnom nemoj, alo, sa mnom nemoj da se kačeš. Sa mnom...